No, ja som byl to niekde na druhý opal. Ani si to. Kde je mohlo slagať? Vidíme ni četný rádio. Je moguće ovo. Je zapravo ću ovdje staviť. Di ste ljudi, mišamo maloga, lajkajte stream! Lajkajte stream. A di si, Cocone? Ej, da reci nešto da vidim da li se čuješ ti. Da se čujem. Trebalo bi, da? Ja se nadam. Tako, tiho nešto. Ti ste ljudi, kak ste, Casey? Ček sam malo da stišem muziku, malo sebi. Imam 16.500 trofeja, pa svaka ti čast, care. Kaka si ti legenda? Con con ima na kojem, na svima, šali se, kace. kaže, con con, ja to imam na jednom brawleru. E, bojde, nisam se čuli, nisam ti stigao ni reći onaj video što su bili snimali. Uh-huh. Znaš kako dobro izgleda. Tek sam na početku... Ja gledam obavještenja, Markić izbacio video, bok te svaki put neki drugi jebat. Aha, a nikad ne izađe ono kaj bi trebalo izaći, jel tak? Da. A znaš šta, jako je kompliciran video. Da. Baš je kompliciran, znači znaš koliko materijala ima, ja sam umrem, ni mi se više dalo ni editati, onda sam stao bio... Ne, pa znam, lud, brad. Ali znaš kako dobro izgleda, dok krenem vizuale radit, znači, bože vam se čuje. Ljudi, lajkajte stream, znači, lajkajte stream! Ide Casey, spojimo Brawl Stars i možemo krenuti igrati, može? Može. Jer će doći ovaj... ovo je tvoj ili... Nemam pojma, ja sam poslu poruku nije govorio. Samo da ja uzem i očistim tablet. Ja startam stream i očistim tablet. Kako ste ljudi, šta ima kod vas? Stižu Larry i Lori, tako je. Znači, oni su da, stigli, ne znam kako. Već su, da, ja nisam ni znao da je izašao tak brzo. Ne znam, mi dođemo u 10, oni izađe u 9. Dođemo u 9, oni izađe u 8, mislim. Ono. Ja mislim da su to namjerno da izbjegnu... Da izbjegnu... Bugove na serveru. Pa da, ja mislim da je to najveći problem. Ma ne vjerujem, pošto je early access, ne vjerujem da će puno njih to uzeti. Ma nije, jednostavno zbog možda nekih bugova nešto. Mislim da, sigurno. Jer uvijek ima bugova. Da. A što li sad svaku brolu rastavljati early access? Da, samo sekundu da ja vidim. Samo da ja složim ovo. Aj tako, sad vidim i chat, vidim sve, vidim. Samo ne znam zakaj mi ne čita opet. Volim ja kad tak mene zeza ovo. Da. Aha, možda nisam ja kliknuo budala. It makes sense. Samo sekundu ljudi, spajam da nije do USB-a. Aj sad sekundu. Toni, kak ide tebe puš, jel pušeš šta? Ja? Da. Kako misliš? Pa pušeš šta trofej ili samo ovak igraš Power League? Aha, ba jučer sam pušao malo trofeje. Ozmjeno, pa moraš to kak hitit čovječe. Ljud sam podigao 2 ranka 35. Ozmjeno. Ali sam morao stati, imao sam scream, znači ih podigao još. Aaaa. Pa da. Nisam izgubio game, pa zato. Aha. Če, koliko si nabio win streak onaj? Pa bio sam prvo nabio, znači imao sam Sandy na 1050.
Tu smo winali 21 game. Ok. I podigli, jedno smo promijenili komp. Aha. Izgubili. Izgubili jedno prvi game i onda smo winali do kraja. A čekaj, kak' je sad to OP ljudi sa ovim V-strikovima, znači... Ti sad možeš... Pa da. Šta kažeš? Ma, prelako je sada. Kažem ti, od 1050 do 1250, 21 game. To je ništa. To je ništa. Ljudi, lajkajte stream ako niste. Sad ćemo krenut, znači gledaj ono, ima na skoro 200, a imamo 80 lajkova. Kažem da sam previše glasan, Buraza, ja jedva pričam. Tako da smanji me. Jel da? Pa ne znam. Ja jedva pričam, Buraza. Aj sad reci nešto. Ne znam. Je li bolje sada? Da, može biti, ti si meni u videu bio glasniji, znaš, ja to nisam skužio. Mislim, ja to mogu sve popraviti, ja dok sam bio, ja sam sve to popravljio, te kanale. Zato imam sve. Jel sad dobro, jel čujete dobro Concona? Daj mi recite, jel dobro čujete Concona? Jel bolje sad? Da, sad više ne ulaziš u crveno, ali ček. Stani da vidim, properties. A ovo je chat, zapravo ja nisam ništa. E, znate zašto vi njega čujete... Pa vi njega čujete duplo... Aj sad pričaj nešto. Ili se sad čujem bolje. Aj sad reci nešto. Pa pričaj, zašto... Pa nebo, sad... drogo, cok. Ne, znaš zašto je bilo? ti si frajeru... dva kanala su bila složena sam za tebe i onda dva puta po... I onda to nije bilo. Oh. I zato si pucao. I sad znam zakaj si mi u video pucao. Ne vezi. Raz. Jesi ti u ovom Brawl Starsu? Vidi ga. 81k, digo si. Šta ti je to XO? Šta je to? To je neki klan ili? A čekaj, ne. Čekaj, moram na drugi, gdje ću ovdje. Da, možeš, da, nemaš ni šlo. Ajde ja tamo kupim, čekajte, ljudi, sam malo. Neće mi se valjda niš pokazat na ekranu. Nemoj zezati opet. Pa to ti kažem, Buraz. Užas. Šta užas? Za early access kažeš? Da, ovo je predobro što možeš kupiti. Ne, znam ja za da je early access da ga možeš kupiti, nego mi je fura što dobiješ ovo besplatno, ove pointeve i sve to za te pare. Da. A da, tebi to dobro. Meni je to super je. Samo malo, idem kod MarkoKC, logično. Ha. Ja sam ušao u Romu, tako da neki kaj ne livaj. da, evo ga, sad ću samo da kupim ovo. Nadam se da mi nesi... Dobro, neće se ništa. Double click, face ID, boom. Ne bi se trebalo ljudi ništa ni vidit. Neće. Evo ga, ljudi, kupujemo Larry i Lorija. Okej. Broken, dva brawlera, znači jučer sam ih igrao malo. Znači malo sam probao. Malo se Casey... Ja sam sad pogledao mape i što ljudi igraju, ja sam tu vidio da je kao Dynamike. I opet savršena mapa za njega. Tako da, opet. Ček sam da ovo free unlock... Kaj ho? Ne, ovo su po danima složili! Pa da. Au! A dobro, nema veze. Al dobro, ajde. Gled ti ofere ove. Pa da nisi nikad kupio early access za brojlera, bro. Ne, ove nove ne. Znaš? Što, ne? Ne, nove nisam. Nisi ni čaka, ni sve te poslije njega. Ne, nisam. Ja sam se tek vratio. Kaj ti misliš zašto svi igraju sad Brawl Stars? Su vidjeli preglede kod Kacija, da Kacija ima pregled i svi počeli snimati. Zašto da. Se ja vratio Brawl Stars, zoveš? Joj, čekaj da ga maksam samo. Ljudi, kak ste vi meni? Jeste mi dobro? Osim što... Ja ne znam šta radim. Koji predlažeš gadget i star power? Mogu prije ja reći. Možeš. Znači, star možeš. Power bi uzo... čekaj... 30... ovisi o mapi, znači koji igramo mapu? Triple dribble, Bro ball ćemo igrati. Znači onda mi je bolje imati ovaj da mi se transfera. Ovaj star power? Ja i ne znam koji će star power, ne znam ništa, to je fora. Čekaj da vidim. Znači kada je Lori, ovaj drugi, super, kad je blizu ovoga, ne primam ja damage, nego prima moja, ovaj Lori. Dobro. Znači Larry ne prima damage, ja sam Larry, Lori prima damage umjesto mene. Ja primam damage, ali Lori prima. Tako da mislim da je taj bolji. Tako da ću prvo tog uzeti star powera. Čekaj. A šta je drugi?
A drugi ti je da kad je ovaj bliže ima 30% reload speed na emoju. While Laura is in range. A mislim, jedno i drugo je dobro, ali ovisi u mapi. Mislim da je drugi bolji, ali Lowry onaj koji te prati, ali tako, to je ne tebe nego protivnike. Da, onaj drugi. A sad ne znam koliki je range, ali mislim da je taj Star Power besprav. Oni su povezani su skroz. Onda mislim, jer kontaš ako, jer ne znam, sad ćemo probati, ali mislim da će drugi biti bolji, ako je velik range. Swap weapons, ali ja ću uzeti ovaj za heal, bolje mi je heal, tako da ću uzeti heal. Girove, hoćemo increase speed i damage, a? Pa vidi, ne. Damage sigurno. Shield. Damage, a ima broken gear, ovaj gadget. Šta mu je gadget? Gadget mu je da ima dva gadgeta, jedan di se fallbacka, znači točnije jedan prema drugome se dešaju. I healaju se za 33% of max health. A drugi mu je di kada ulta, swapaju oružja. Imaš, nemaš onaj dash, toči nemaš onaj... Ko iskreno bi uzio extra gadget. Da. Pa da, to je dodatni heal. Šta se ovaj... Nažalost nemamo skin, morat ćemo čekati skin. Ko je to ušao u lobby? To je Steve White nekog. No. Ja sam not me. Dobro. Ne znam ko je ovo. Sa streama. Da, vjerojatno neko se streama, ali to Maxan brawler nije. Ej, znaš šta? Ček da vidim koliko ima. Ko se ovo javio? Ne znam, nemam pojma. E, ajde neko uđe sa... Joj, sad sam nije skužio. Gdje ovaj Mađar, Žomac. Igor Rojko, veliki pozdrav te, kad je dostupan za one koji nemaju 20 eura? Nemam pojma kad će biti, za tjedan dana bi trebao biti dostupan on. Znači tjedan evo, dana prije dolazi. Istekne, kad isteknu ovi oferi. Day 2, day 3, day 4, kad to prođe onda izlazi. Da, to je dva tjedna zapravo. Za dva tjedna izlazi. Daj, ajde da vidimo ljudi, uzmite neke brawler, znači uđite mi sa brawlerom koji... Vidi, uđe mi sa brawlerom i sad ja njega trebam kao čekat. Nešto čekat sigurno dok ti izabereš. Uđi odmah sa brawlerom 0 trofeja ako hoćeš igrat. Gle, možeš jednog i drugog micat, jel mogu? Ne, drugog ne možeš, samo Larry'a možeš. Kako je cool brawler. Lik se zove Bosna, kako je zove? Power 7, to nam treba, baš nam treba Power 7. Stavim se, ljudi, 0 trofeja, ajde. Dozvode, to si napravi novi akaunt. Ne imao sam ja njega. Da puštam Power Ligu. Moguće, gle vidi, high solo liga, ne laži, čovjek je lud. Ovo sam napravio kad sam podigao na ostala 3 u Master. Onda nisam imao šta. I onda i ovog. Ček sad će vi, ko je online, imamo... Nemamo... Niko ko ima malo... Nula trofeja smo daje neko... Nula trofeja ljudi, znači nula trofeja vam treba, to su free winovi. Treba mi neko normalan ko će die hardat, ne smemo izgubit ni jednu. Ja sad moram čekat, gledaj on ni swipe-a. Ok, on je... Evo vidiš, ovaj je prebacio, ima 6000 winova u 3v3. Ali je power 1. Nemaš ništa power jače, ček da vidim brawler. Ne, ništa. Ne ništa, niš morat ćemo onda kikat. Ne ljudi, uzmite neki sa full powerom. Gleda. I on ne uđe nego... Ovo ga kika kad se poludio kika. E ovaj daj, može ovo. Ali nema ništa nulo. Da, nije nula. Nema niš, baš ništa. Ne. Pa ništa, ide kući. Ali ovo je kaj, ovo 180 trofeja. Kakav moj trofej? Daj mi s randomem ga sad prvo. Da odigramo s randomem. Mando 0 sam svatko. Ne, ali kako ću, moram te ponovno invite. Gdje da te dodam za frenda ovdje? Pa je. Evo.
Not me, evo ga. Ništa ljudi, odigrat ćemo sa randomima dok ne dođe neko ko će... Nek uđe onda neko onda... Kaj ćemo dignuti? 180 trofeja, tak 200. I onda neko uđe. Ma, to na početku je samo šetnja. Ma da, na početku svakak nijemo. Kako je brawler. Vidi dotle koliki je range s tvog supera i gdje ćete i to. Da, pa to je prek mape, ovo je predobra mapa napravljena za njega, gle ovo. Ja ovdje u čošku stojim, gađam ga u bazi. Fascinantno je kako uvijek kad dođe novi brawler, uvijek je neka dobra mapa za njega. To što sam ti bio rekao. Da, evo ga, ide ovaj moj. Jej. Lori, Larry. A ja sad ne vidim koliki je range za gadget. Unlimited. Što to? Ja. Da. To je epic! Malo broke. Ja isto epic. Jedno nice. Biš prvi, ne? Pa vidi, ako je unlimited range, onda je taj... Pa zato ti pričam da te heala puno bolje nego ovaj... Da. Nego reload, jer onda ovaj mora biti cijelo vrijeme pored mene da bi... To je pored mene da stoje dobar na heistu. Ali ovako ne. Da sam znao da tako ih privučeš... kak se zove... Ja bi gađao tebe. Aj sljedeću isto to napravo. A ne, oni idu na sredinu svakako. Vidi ovo. I sad su... Gledaj, sad se jedan i drugi dešamo. Zamijenimo mjesta. I dešamo se jedan prema drugome i zamijenimo kao mjesta. I healamo se za 33%. To je baš broken. No, broken. Kod si liko. Ja sam liko kod. Ja moguće ljudi. A kak ja taj stavi, kod mogu sakriti? Stavi na DND i invite me. Ja moguće da mi to radite. I moguće da mi to radite ljudi, ja moguće da to, lajkite stream i subscribeajte se ono. Sad ću upalit da vidim koliko imamo subova, znači ako danas ne prođemo 70k, znači tu ćemo, šalim se Casey. Malo. ne, možda samo malo, Hvala. Molim. E, znaš šta je problem? Nema mat podlogu na ovom tabletu. Kako je dobro igrat na iPadu, iskreno. Baš je dobro igrat na iPadu. Nema mat podlogu i zeza me to malo. Ali a dobro, malo. A malo, mislim kasnije kad se počne znojit. Da. To da. Pras ne ide nikud, ovaj palac se zaglavio, znači nije mu dobro. A ta mat je dobra pošto ja mogu bukvalno i bez onih finger sleeve-ova igrati. E pa to, radi toga. Gle sad ovo, ja se udaljim, gle. Ja ću se udaljit i gle, healat ću se. Nice. Jole, pazi šta pričaš, ja sam live. Aj, zađ van, ne bom viko. Da ne budeš priča nešto. Neću. Nemoj psovat samo. Tin. Riad, veliki pozdrav tebe. Da li treba update-at Brawl Stars? Mislim da ne bi trebalo. Ne, on nema nikakav update. U shopu vam je novi brawler. Da, on je samo u shopu. Trebate ga kupiti. Oh yeah, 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 yeah. Vito, kaže... Šta? Kak je laser, Zake? Ne razumijem te ja, Vito, šta god da si napisao. Nemoj da Casey mora vikat, znači ako bom ja viko, ne bom vam dobro. Aj, pucam ti gore. Možemo. Oh yeah, ali se razbacivamo superima, oh yeah. Trebaš sam pustiti, ne radit nikakav. Gle ovo, on je sad gore, gle, ja sam ošao na svojim kutijama sam, gle. I dešamo se svakako. Strašno. Ali znaš šta je fora? Što ne možeš preko kutije da se teleportaš. Pa čabe, ovaj lik se deša po ludi. Da. Jel to neko ušao? Ne. Lik vidio dvoje sebi istripo. Ne, vidio sam troje kao nas i sad sam mislio. Nema veze, ej, čuti dobro. Strasno. A ne idu, ovi sad već ne idu po sredini, dobro. Šteta. Odugovlače vreme samo.
Da, doslovno. Ubit će me? Neće te ubit. To je moguće ovo. Ma ne. A voli sam ti pucat kroz zidove, tako ponekad. Kak je prošlo kroz njega. Nice. Može da je loptu sve. On, ovo Sandy uzela. A znaš šta mi mrzi, na početku kad tak igramo protiv tih botova, onak opustim se i zaboravim kad krenemo. Na početku mi je dosadno jer ne moram se truditi uopće gađati, onda mi nije zanimljivo uopće igrati. A kad krene ono da moram se truditi, evo to mi je već zanimljivo. Isto. Možeš igra sa mnom u 11. E care, pušamo, znači kad dođe neko treći, kogod dođe treći, taj igrat će s nama cijelo vrijeme, tako da... I can help you. Šta ovaj stoji tamo iza zidova? E, znaš šta je fora? Ova bomba eksplodira tek kasnije malo. Da, to sam provalio. I ti ne možeš skužit odma. Oh my god. Juuu, ovo je neki KC u mladim danima. Jesi ti sjećaš mog trickshata? Sjećam se itekako. Ti se sjećaj toga. Najjači sam bil. Ovi se spinaju. Ne njemu. Da zabije gol, ajde da bude sre... Jel ne bude zabio gol? Je moguće? A neće. Je moguće ovo? Je moguće da lik ruke nema? Pa treba vikat na njeg da doći mu kući. Normalno, ja to nikom ne dodajem. Ma ja sam puknuo naprijed. Samo da se riješimo nje. A dobro, kaj još trebaju nam dva gejma za da idu i ljudi. Da. Nema veze. Malo instrek. Da. Samo da nam niko ne zezne to. Juuu, kak ti pulaš ja ih. Ala šećera. A Marko, fali ti neki mod na live-u da smiruje ljude koji spamaju. Ko spama? Sad ću ja njega smirit. Sad veruj mi, imam ja rješenje za to. Znaš šta je jedino problem? Što mi ne znaju dati gol, ne razumem. What the? Ne, ti opet, daj. Daj, zabi gol. Pa trebao bi biti, ne znam di su, misli da su svi sad po školama. Epic! U mitik! Uuuu, može skin! Uuuu, 3-4, kaj je sad? Aj neki skin, molim te. Skin! I to za rta. Nice! Patrola rta onaj. Yes! Nice. Pre dobro. Marko, može li da me pozdraviš? Jadna zvezda, veliki pozdrav za tebe. Kakve poante to ime da te pozdravim kad nemaš svoje ime? Zoveš se Jadna zvezda, what the? Jadan ti. Jadni svi, ono. Kako je dobar, e. Još da primiš damage-a i sa Lorijom sam staneš sa strane i gađaš ovako prek zida. Pa da. Evo sad sam primil damage-a, ali još mi se nije gadget aktivirao. Znači tu šatam brolere. Tu šatam. Ma svi novi broleri su broken. Da, neka su čuti dobre. 14 dobijamo, ne 13. 13 trofeja za win, od 30 sekundi. Da, to je baš puno. Ajoj, jadan Frank. Krova ne smijem ni pogoditi, on je odmah umro. Znači, gle ovo. Čekaj. Jebi ga, poslu pokaži. Da, nema veze. Wow. Znači, wow. Kad li izlazne novi brawler? Za 2 tjedna ljudi, za 13 dana, tak nešto. Kad vam istekne ovaj offer u shopu, tad će nestati. Tad će se pojaviti. Zato jučer nije ni bilo videa, kaj kažeš? Evo ga ler, igramo protiv njega. Da, prvi put. Igramo protiv i ovog majmuna.
E, ovaj majmun ne može mene kanterat baš tako lako. Znaš? Šta da? Pa on kad skoči na mene, ako ja stavim, bacim bombu, eksplodirat će. Kužiš šta mislim? Mhm. Uj, uj, uj. Ovaj ga je porto. Jer bomba eksplodira. Gle, on skoči i ja bacim u tom trenutku. Okej, okay. Sad je već zanimljivo. Sad mi je već zanimljivo igrati. A ne da se ja moram tam mučit. Cocone, koji win streak nam predviđaš? Kad se ja koristim tvoj kod i kupio sam kita. Hvala ti puno, Mr. Snow, velike pozdrav za tebe. Nadam se da uživaš u kitu. Oh my god. Prebroken brawler. Boom. Oh yeah. 8 sekundi. Doslovno. Dodat ću ti napred. Uh-huh. Daj. Moguće da ju uspio zadržati. Oh no. Oh no. Oh no. Luka G Sarma, veliki pozdrav tebe. E, jesi vidio ti Concone onu novu igru? A, kje sam stavljao na storijima. Mm-mm. Onaj Pal World. Kako je dobra igra! Nisam. Oni Pokemon i fake. nisam. Kako nozim, je dobro, je. Ja se zarazio i u 2 dana 16 sati igre nabio. Ajme. Da, znaš kako je dobro. A ja počeo FIFA igrati. Nemoj to, bože mi. Upopoj. Znači, ako ti je život mio, vjeruj mi, nemoj to igrati. I to igramo 2 ujutro do 5, ono, dajem kad. Što? A, zbog BSA? Pa da, i ostalih ono stvari. Da, ma jasno. Ok, skupio sam i Lorija. No, mi smo već 2 gola zabili, što ja pričam. Aj ljudi, nek se neko spremi, znači treba imati bar 200 trofeja i da bude full power, znači full, ko hoće igrat. Ne na 1-2 gema, nego da igramo. Bilo ih je, ulazili su. Dodeš ti loptu naprijed. Tako da, Larry je broken. Pa ono malo samo, malo. Ha, ovaj monkey nema pojma igrat. Kako ti igraš, a nije još izašao? Pa evo, ja sam haker, razumijete me. Šalim se, uži u Brawl Stars pa ćeš ga vidit. Nije izašao full, nego je ovo je early access, kao... Ko hoće ga igrati, mora ga kupit prvo. Što je zapravo i okej, okay. Meni je to recimo super za nas koji... Za kreatore koji mogu pušat odmah i radit content od toga. Da. Jer kuš, nije onda cijeli, nije cijeli lobby pun novog brawlera. Lopta. Da, loptu uzem. E, ali ovi ljudi koji su se nazvali botom, ja to nije mi ne razumijem. Da. To mi nije ne ide mi u glavu to, evo. Ne, znači su oni, I want Spike. Give me Spike. Kad se tako nazovu. Opa, e, da, Cone, nemoj psovat samo, molim te. Što sam rekao? Nemam pojma, meni neko napisao da psuje, da neko da psujete. Jo, se slušam i nije mi jasno. Jo, nisam siguran sad. Nemam pojma, nisam, ja znači, verujem. Možda u chatu misle. Aha, u chatu neko. A, može biti. Ali ljudi, morat ću dat nekom moderatora. Sad još vraćam
scenu u glavi, šta sam rekao, bura, 100%. Nemam pojma, ne znam, ne znam. Znam da si rekao bije prije ono nešto na... Ali nebitno. Ja rekao, ajde, valja je to opet rekao, nemam pojma. U četu je mislila, aha, Natalija, okej, okej, okej. Možemo. Da, da. Kako sam pogodio? Uuu, si ih pobacio na... na... Bravo, kad sam umačio. Da, da, da. Stavljen još jedan game i evo mumo nekog onda i bajta, ali bilo ih je dosta. Evo ja u školi, di si gal? Čovječe, pazi chat! Šalim se. Moram dat nekome, nemam pojma kom bi dao moda. Da ne napravi neku glupost. Ja nisam znao da ja imam loptu imam. Ja gledam sad kak sam ja uspio nju pokupit. Ja ću pustit na ovoga. Ouu. Hoću dati ovo, dugo nisam. Blokirat ću s ovim, gle. Marko, kad se omiljen si mi YouTube monitor, čestite mi rođena danas mi. Evo, sretan ti rođena, legend. Da si mi živ i zdrav. Aj, neko upadne, znači, daću kod. I neću ja birat, birat će con con. Može. Con con, ti odlučiš. Jeste spremni ljudi da imate povređeno osjećanje. E da, ja ne mogu da vas, da vas povrijedim. Ne mogu da vas povrijedim, ja se ispričavam. U R38, da vidimo. Imaš Shelly. Ima još nešto? Ljudi, lajkujte stream. Pa vidiš, Shelly može do određenih trofeja. Tako da sad ti vidim. Može, hoćemo igrat s njim, ajmo, a? Pa aj malo, da vidimo. Znači, daćemo šansu. Ako ne ide, nažalost... Nemoj sam win streak da zeznemo, znači... Vikat ću dalje. Da, ja isto. R38, kaj to znači uopće? Ne. Rang 38. Joj, kako mrzim ove tri bače što su postavili na sredini, znaš? Ja isto. Pogotovo u kompetitivu. I stane troller iza zida i... Doći ti da izađeš iz gejma samo. Aaa, pa mi trebamo pokupit lopticu. Pa da. Čovječe, mi smo 200 trofeja digli u sekundi. Da. Može poz Marko iz Koprivnice sam. Toni, velike poze za tebe, KC Gang. Šta priča je kate? Rusa. Ja govori ja. Mrtav je Lori. Opa. Koliko damage ti radiš? Debra, znači ja nemam pojma. Znači, mislim da je po basicu... Ček, sad ću ti reći. 1600, 3 nešto, 3200 radim kad eksplodiraju druge bombe. 3200? Da, znači prva bomba kad eksplodira 1680 plus 1680, tak nešto. Za dva puta puca bomba? Jednom pa drugi put. Nisam niš znao. Znači, ja znači di bacim basic, tu napravim damage i onda čim, nakon sekundu još eksplodira. Čim padne eksplodira i onda postoje da, još i opet vremen. Još, da. Znači gledaj sad. Znači to je ko barli damage, ono? Pa ostaje. Nije ko barli, zato što ovo instata barli te per second ono ide. Pa ne, on isto dva puta pukne. Jednom instant i jednom kad on ostane na zemlji. Samo vjerovatno je ovo brže još malo. Ne, od barlija uzima poison kao. Pa da, ali ti isto dva puta, dva tika imaš. Da, da, je, čim ali... Da. Ali da. Zanimljivo. Da, pre jako. Znači koliko? 3200?
Ukupno? Da, oko 3200. Pa sad ću ti reći, evo točno u lobiju ću ti pokazat, gledaj stream. Evo, da. Na maksu koliko je. Znači na maksu... da, 1680 na maksu. I skoro 7k damage, healtha ima, što je zapravo dosta. Za toliko damage je jako puno zapravo damage radi. Kako Dynamite onda? Pa da. Takav damage. Da, da, da. Pola bombe, 1600, dupla bomba, da. Što kažem, malo će se drugčije igrati na drugim mapama. Sa gadgetima. Gle ovo sad, ja bacim... A nije, nije. Tomcone, mi to nismo vidjeli, znaš? Ti sam te ako pusti i to ti je to, skroz ti je to okej. Šalim. Ne znam od kada mi pričaš. Da, da, ne znam ja, nego... Da. To je Red 308 radio, ne znam ja o čemu. Da, ja isto kažem. Ja isto kažem, znači, slušaj. Žula, veliki pozdrav tebe, kako je KC? Evo ide, znači pušamo malo. Mislim malo, puno pušamo, razumiješ? Tryhardujemo. Mersudin, veliki pozdrav tebe, hvala ti puno legendo. Gdje je Jakov? Jakov je kući. Jakov je u Austriji. Ja sam u Hrvatskoj, ljudi. Samo napred, brate. Hvala ti puno, OKG. Oh, je, je, je. Ajme, koji damage. Evo sad sam vidio te dupli. Sad sam vidio dupli. Znači, čovječe, ali s tim da basiš dvije onak na brzinu bacim i to napravi brda damage-a. Pa da, baciš jednom pored druge. Spamaš samo, da. Pogodiš putanju gdje će ići. Ma da. Kako dođe ovaj KC, svaka mi će. Oni ne znaju kojih sam ja pravi, znaš? E pa to sam i ja gledao, ono malo je... Ovaj se sad izgubio, uopće nije skužio... Sad na početku će biti... Abusaš ga skroz na maks, ja ti kažem rank 35 easy sa njime. Teško, pošto danas će svi igrati ovog. I to ne samo do ranka 35. Da, da, znam. Ujejejejejej. Pa mo vidjeli kako bude išlo. No stres. I gdje go. Ajdej. Zašto Kacija nije koristio super? Kacija, nismo mi to vidjeli. Nisam ni ja vidio. Šta ste vi sad radili? Zamijenili smo mjesta i healo sam ga i njega sastavio na frontline. Strašan bro. Strašan brawler, ja ti kažem. Jelena, nisam. Veliki pozdrav tebe. Nisam ga htio kupiti, ali ću ga danas kupiti. Kad ste imali hypercharge? Ne, nema hypercharge. Ljudi, lajkujte stream ako niste. Nema? Nema. Kako to da nisu stavili? Pa mislim da izašli za kog, za Mikoja. Mikoja je jedini dobili, ja mislim, na početku. Pa da, mislim sam da će tako raditi sad, ono. Ne. Mislim da je čak to i okej. Okay. Jer... Ja se slažem, ne, previše je hypercharge ovo bi bilo djedno. U startu, da, mislim da je to previše. Pa da, znam. Pa to... Znaju oni šta bi. Jedva čekam novi Brawl Talk. Iskreno jedva čekam. Jer znam da nas spremaju brutalne stvari, znači jedva čekam. Zašto ne snimaš horor? A zašto... Nemam pojma. Možda se plašim toga, nemam pojma. Znači, gle koliko sam meltos 2 basica plus ona 2. Strašno. Wow. Ali ne znam kako će biti na heistu. Mislim, trebao bi biti dobar zbog supera. Bio bi dobar. Ali bi trebao biti dobar, da. Jedno zbog tog njegovog supera. Ej, kak se zove ona mapa? Slušaj, kak se zove ona mapa što ima 3 zida na sredini? Znači, lijevo ideš i desno imaš onak buševe između tih zidova. Heistona. Čovječe, staniš iza onog zida i gađaš samo u bazu. U safe.
kak se zove ta mapa? Aj ponovo reci mapu, objasni. Aj pokazaš ti. Ne mogu se sjetiti. Znači to je ili... Ako ima buševa... Ona u sredini dijeli ih... Znači ček, sad ću pokazati. Sad ne znam da li ti misliš neku ovu competitive ili ove nove ne, nether mape. Ne, competitive mapa. Sad ću onda turn of the ring. Friendly battle. Ne mogu staviti, nema veze. Ne možeš to staviti. Uglavnom mapa. Ljudi, kak se zove ona mapa? Što imaš onako tri zida. Imaš prolaz sa lijeve i desne strane. I onak u sredini su buševi. Ali nije u fullu između tri, nego je samo jedan red ono s lijeve i desne strane. To. Vjerovatno to je ta mapa. A nije jer ova da ima i ulaz sa mida. Ne, nema. I uvijek na toj mapi, uvijek, ali uvijek... ono, obožavam tu mapu igre. Ja ni nisu... Kad će? ja ni super ovoga... Nisam auto imao, znaš? Znaš. Mislim, ne hodzo, nego je hajsti ljudi. Ne znam, stvarno, ma nema veze. No, ne bi. Valjda dođe na ta. ovdje ću... ovoga... odakle. Stat će na crti, jel moguće ovo? A znači boom, gledam Kenya. I znam da će stati, znam da će stati, ja nju gledam. Bravo, jeste, kabum Kenya. Al te mape više nema. Da. Jelena, Mare, kak ti se zove klub? Šniteri se zove. Veronika, veliki pozdrav tebe. Dobrodošli na stream. Ljudi, lajkujte stream, ajde na 500 lajkova. Molim vas, znači molim vas. Isuse, čeki mi stalo u čošak i... Ne miče se. A ti ne moš njoj ništa? Pa mogu, ali mi pravi damage ako ne dođem do nje. Da. Ovi ljudi koda ne znaju igrati ovu mapu. Ili smo mi samo bolji. Ja mislim da je prije ovo drugo, znaš? Da, ja isto. E, kako bi bilo jako da su stavili win streak na više trofeja, ono, da dobiješ više od ovoga. Mislim, bilo bi broken, ali kako je bilo prejako. I sad je broken. Ma da, i sad je, da slažem se. Pogotovo na high trofejima. Tamo je najveća razlika. Da. Jer ne možeš ti u 20 gameova sa 1050 doći na rang 35. Uraz, ne može, da. Ne smije. A mislim, meni je dobro, pošto sad previše ljudi puše 1500 trofeja. Da, i onda ti imaš ljude... I matchmaking je savršen, znači ne prestaje, bukvalno game za game-om. E pa, ja mislim trofeje. Da su oni to namjerno odradili sve ovo, znaš? Pa, normalno, da bi se ljudi vratili. I vratili su igricu, oživjela se igricu. Da. Mislim da se razumijemo, u Americi se Brawl Stars igra aktivno, znači... Ma, igra se i ovdje, nego su vratili ovdje... dosta... starih igrača koji su prestali. E pa to. Užiš, sad čim ljudi vide, youtuberi čim vide da ima pregleda, oni će vratit se. A pontam da je za YouTube i za kreatore najbolje čak ovaj bio update. Da, za mene recimo da. Ali ne za sve, znači ovih što clickbaitaju i što stavljaju ove... fejkaju na thumbnail to... Mislim, oni nisu kreatori, ali velim, kod nas to funkcionira. Ne znam, ja gledam po tebi, mislim da se ne mogu nazvati Tindera kreatorom, ali kad upali vidim razliku isto. Aha. I vidim ovo kod ovih stranih isto, ono, imaju više pregleda nego prije jednom. Ma ne, to je kad ti više ljudi krene snimati, to ti je to. Ali velim, sam ti treba youtuberima našima, sam trebaju vidjeti da ima pregleda i onda odmah krenu odmah.
To je okej, okay, meni ne smeta, meni je drago da snimaju. Samo mi nije drago što clickbaitaju, uzmu thumbnail, ne znam, otvaranje kutije ili šta god, a u videu nema toga što bi trebalo biti. Ja sad gledam, nije mi jasno. Ovaj... Ja sam bio... Još sam skroz zaboravio sve, bio sam namještao stream. Čisto da vidim kako ide i sve to. Jel počeo streamati ili šta? Da. Bro, ja to već nekih mjesec dana pokušavam da namestim, ono, sve sam zaboravio kako pomoć. Ide. Mislim da sam sad sve završio. Pa dobro, ako ti bude trebala pomoć, meni to u 30 minuta ti kažem sve. Da, može. Ja tu kao test, palim live-ove, ono, kratke. Ja pogledam jučer Discord, sve na Good Game odšlo obavještenje, ono, jer mi je povezan. Ajoj. Ja gledam, moram danas javiti da skinem. Aha. Znaš, ono, kad upalim live stigne, ono boli. Da, jel to stoji ili? Marko, čekaj, ne znam ko je od moderatora, mogao bi nekog od moderatora... Davide, veliki pozdrav za tebe! Morao bi nekog moderatora da pazi chat. Ljudi, ko će pazi chat? Nek napiše jedan. Da, ma da, i sad će si spamati. Četiri brolera, ona izgubiš se, nije ti dobro. Znači, stvarno ti nije dobro. Ej, znaš ako možeš primijetit koji si ti, a koji je fake? Po bojama, crveni i plavi. Što da? To nisam iskontao. Da, kad se još pravi turnire u Beta PS Plus. Da, bit će turnira, treba bi onaj quiz milijunaš, nešto sam rekao, ove godine isto. Znači, sad ću krenut sa svim tim kontentom, nego sam se zeznao. Ovoga, dodat ću ti. Može. Zeznuo sam se... Ba se obaveza, imam brda videa koje bi trebao izeditati i onda editam simultano, ne znam. Htio sam otvaranje kutija izbaci što prije. Na glavnom, ono... Zato što je ova sezona završava brzo i onak htio sam to napraviti. Jer razmišljam u sljedećoj sezoni... Da se natječem protiv nekog fana u Brawl Pass Plusu, ali da kupim na Brawl Pass Plus, da kupim na oba level 1 account, ali odmah, znači da bude full 0 trofeja, 0 sve. I da to otvaram. RIP 200 eura. Di si Lano? Lana, molim te, pazi chat. I nemoj se svađat s nikim. Bokić. Jer sam čuo jučer, prošlog live-a su se žalili da si luda. I nemoj i ništa s tračarenjem, nego sad ozbiljno pazi chat, čoveče. Nemoj da moram vikat. Šalim se, ljudi, kak ste vi meni, jeste mi dobro. Kako vam se sviđa Larry Luri? Marko, jel mi se sjećaš? Znam, Mihajlo, sjećam te se. Paži, hvala ti puno, Lena. Ja kažem Lana, a ono Lena. Može level. Da. Vidim ja tebe, Concone. Znači, ja imam skilla, razumeš, ja imam skilla. Pa to mi navika. A, ma ne, dobro. Ma okej, okay, sam ti govori slobodno, meni to ne smeta. Ajde, kad igram s ovom drugarici, onda kažem nešto tako automatsko, onda nisam glupa! Jel, ja rekao, žensko. Ja rekao, daj, što si, kažem šta da uradiš, ono... What? Pa dobro, to ti je navika. Nemaš osjećaj, ne igraš sa tom osobom stalno, da imaš osjećaj pa da će ti stvarno dodati. Onda što mi na screamu, mi znamo sve što treba da se radi, da, ali onda ću dalje kažem, da i ovdje uradi ovo, uradi ono. I ono, navika. Jel primio je umro? Nije znao da će eksplodirat puno. Ovo je jumpa na mene i šutim nešto njega. Ja gađam tebe i on će stat na to. Pa da. Jel primio sad skače na nas? Pa ja ću uzeti lopu. Ali najjači El Primo kaže preživio sam i vrati se i eksplodira mu moja bomba, ona.
Evo mene na tehničkom. Veliki pozdrav za nastavnicu. Veliki pozdrav za nastavnicu. I nekad ne zaboravi koristiti kod Marko KC kad igra Clash Royale ili Clash of Clans. Znam da igra. Znam da igra. Ili Brawl Stars. Nastavci. Oni igraju onaj, kako se zove, Heyday. Aha, ej, tamo isto mogu koristiti moj kod, znaš? Mislim, svim igrama. Pa dobro, sve što je Supercell, ne? Da, sve što je Supercell. Heyday. Ili da li postoji ona, kako se zove? Quadbusters, kaj? Boom Beach. Mislim da, ne znam, trebalo bi, da, postoji. Ja to nikad nisam igrao. Ja to nikad nisam igrao, ali... Ne znam sašto nisam, ali znam da sam si bio... Dobio sam od njih paket, onaj... Od Boom Beacha. Mm. Mislim, to sam si uzeo samo od onog kreator naš. Da. Zašto mi je jako cool? Evo ga, gore je robot, tu je. To je Boom Beach robot. Daj. No. Joj, ljudi, moram se šišat, moram u teretanu danas. Oh my... Jesus, moram vidjeti za Twitter. Moram na šišanje. Danas sam se prvi put ljudi probudio u 8 sati ujutro. Inače se budim, točnije inače legnem ujutro u 8 sati. Danas sam se prvi put probudio. Legao sam u 11, nije zdravo legnut kasno. Znači, osjećam se... Kao, sami se spava, ali za 2-3 dana bude se to popravilo i neće se više to nikad opustiti. Jevra, znači, kad legneš tako kasno, kad legneš ujutro i probudiš se u 3-4 popodne, pa nije mi dobro. Znači, ja nemam tako. Ja sam zabao 100%. I ti si isto izlazi iz gejma. Restart igricu. Misliš? Da, pa 6-6. A dobro, nismo u gejma. Nismo. Jer tako zna, zabod ti kad skrimamo. I onda uđe u game i ti nisi u game, onda igra ti bot. A sad nam se izbacimo samo. Aaaa, dobro. E, vidiš ja tako, to sam odlučio, kad god zaspem, nema. Nema spavanja dok pa doće buraz, nego sat u 10. Pa da, pa to onda... pričam. Dunja, veliki poz za tebe. Poz idem u školu, pa to ti je to. Evo opet. Sad ću vidit. Su pisali šta. Marko, imam elektrač, ali to će se čuje kad mi Sara bude tu. Može Lena. To je uvijek zaboravim, nije Lana nego Lena. Zašto je zabagalo ovo? Ne znam, nervirano. Ček. A možda ovom dečku zabaga? Nije, zaboga svima. Onda bi mi ušli u game. Da. A on je stisnuo sad ready. Evo ga, dobro. Možda je samo Q bio nemam pojma. Pa server je malo. A logično koliko ljudi igra ni normalno. Da. Samo nek igra. Slažem se. Znate šta si ja razmišljam? Casey bi trebao napraviti svoj turnir neki u Brawl Starsu, ali neki official, ono neki bolesno dobar. Ja ti pomognem. Osnovno. Ja se natječem u tom i pobjedim. Sve čitovi. Šao se. Christian, veliki poz za tebe. Da kažete ljudi da Casey pravi neki turnir, a? Da. Nađemo neke sponzore za nagradu i to je to. Ma ti si sponzor, šta si to? Ja da budem sponzor, onda budem ja sponzor. Šalim se, pa ne mogu sad, pa neće biti nagrada 100 eura, mora biti neka dobra nagrada. To šta, ja mislim da bi ljudi bili više sretni nego za Brawl Pass Plus, ne? A dobro, slažem se. Prvo mjesto to, drugo mjesto upalo toga gemova i... A ne, a dobro, to mogu raditi turnire, nego ja mislim ovak za streamo je da to nešto bude official veliko, ono. Pa to, za početak, čisto. Pa dobro, da, istina. To je istina. Mhm.
jer puno njih sad nema taj plus, ono, jer ne može se više gemovima, samo pare. Da, da. Slažem se. Ja imam još dva Brawl Pass plusa. By the way, joinajte se u Viper grupu jer u sljedećem, to će ne u sljedećem, nego u onom drugom videu ću najaviti giveaway za Brawl Pass. Ali mislim da je bolje da pričekamo novu sezonu, da u novoj sezoni da vam damo. Meni je neko giftao ovaj Brawl Pass. Kod KFC, what the? Kod KC, Marko KC. Fuck je KFC. Odi concone. Nisam znao da ću mašit pas, zato nisam nišao. Aha, ne, ja nisam ni znao da ćeš ti baš tjet, baš razumiješ, ja sam, da. O ne, neću da dam gol, ono. Okej, sad su već... Ma da imamo sad nam je panika sad. Panika, među ženama. Ovaj moj Larry, to će Lori, ubija ih. Znači, Nito je ubio skoro, vidi kak je Nita tužna. A mi išemo majo ga. Gledaj Nitu. Šta smo mi njima napravili? Na koliko su i trofeja? 500 smo prošli. A još jedan game idem Dynamike, ponosno. Ti hoćeš igrat Dynamike-a? Zanimljivije. Dobro, da, to je istina. Imam i Kajper, imam sve. Marko, je teško, brate, biti sam u chatu, gdje su ostali? Nemam pojma, Lena, ovoga... Šta je teško, ko da pravi haos u chatu? On ne pravi niko haos, nego, ne znam. Da. Znači, ne znam kaj se dešava. Ljudi, jel tak da niko ne pravi? Znači, ljudi uopće ni ne pišu, a... Previše ona ne spamaju. Pogledam ja pet i nije sam video nešto. Da, ne spamaju, pa zato što znaš kaj dosta njih je u školi. Ja mi, ajde napišite mi ko gleda u školi na satu. Sad mi napišite. Znam da sigurno neko gleda od njih. 100%. Mobitele u pernicama i pa da. Tako smo mi radili. Šta smo mi sad. Ali nismo gledali streamove, ja nisam imao, tad nismo ni znali za streamove. To sam bih htio reći, gledali smo sve osim streamova. Da, mi smo gledali one plus 18 u pernicama i to. Da. I čemu bi bilo? Šali se, Casey. Kakav. Au, ali mi drvamo. Kako je dobar skin taj si Dynamike. Ja gledam na poslu. Ma Miki, kakvom poslu? Na poslu si. Kakav ti je to poslu da možeš gledat na poslu? Daj loptu. Bukvalno. Ima mjesta. Da. Da li ima mjesta? Kadar? Ja sam tu za... Dije Lavik, nemam pojma. Nisam se čuo već duže vrijeme sa njime. A čovjek je ošao u kocku. Kako da ga čujem? Ja sam ga vidio zadnjih dva dan igra onaj, kako se zove što igra, od Lola. Ne od Lola, od... LOL samo onaj drugi mod. TFT misliš? TFT. Gledaj, ja imam ovdje. Nice. Dobro, ovaj R38, ono, brzo razmišlja, to mi se sviđa. Da, i meni isto, baš nije onak, dobar je, dečko. Kako sam ti asistirao, znači, ne vjerujem. Ja sam tu za minut dva, ali igramo mi. Može. Još 30 experience-a, mislim, ili koliko, i imat ću cijeli Brawl Pass Plus. To moramo snimit video, moramo otvarati ove start dropove. Biće jako cool. Možda dobimo neki skin. Kako je ovaj KC se promašio? Okej. Okej. Meni raspust. Riki, kako ti je raspust? Pa di si ti?
Što nije škola sad? Što nije škola legenda? Ja sam bolji od 308. A šta ste i Mihajlo? Znači, ako ti je dođen kuć, nešto bi dobro. Davide, kak se zove Viber grupa? Marko KC grupa se zove, tak nešto. Ali imaš u opisu streama, imaš link za grupu, tako da se joinite. Jer tamo stavljam skinove i svašta nešto. Danas ću staviti skin za onaj El Primo, onaj El Tiger. Tako da, danas ću staviti skin neki. Ali budem napravi obavijest kad ću staviti. Bra. Faris, pozdrav za tebe, legendo. Napravi neki turnir. Gdje ti pratite ili šta? Čekaj, sad smo došli do kraja? Jesam. Marijeta, pozdrav za tebe. Ljudi, lajkujte stream, znači odmah lajkujte, znači nemojte da moram vikat. Znači odmah svi lajkujte stream, molim vas, znači lajkujte. Vas moram molit. Znači upalio sam stream. Ok, ovo već moram malo ozbiljnije. Ne želim kid da mi dođe. Ne. Ok, con se zezno. A dešava se. To se dešava. Kit me želi ultati, no. Dobro, desi se i to se isto desi. Ovaj Conson je lud svojim dynamikom, majke mi, znači glavni nije normalni. Preslab je, ko je preslab? Tič mi je u školi 101%, tako da on neće moći doći. Ne. Evo te, jesi lud i s dynamikom malo, a? Malo. Znači ovaj tik me nervira. Mene ovo je mortica. Možda šeli na mortica. Da. You did. Ja, ne. Ne ti, čet. Dobre, vratili smo se. Za malo. Znači, ne da mi tik mira. Nice. Shelly je pogođena. Uspio sam se nekako spasiti. Tik naporan. Da, hoću ga ubiti, ali ne mogu pored... Gle, ovo šta mi je dodao. Ništa, ja do iza Shelly. Bravo. Znači kako je naporan tik, ali ne mogu pored kada ovi će skakat na mene. Ja baš moram... Stanje, nice. Ne veze. Uuu, ali pravi, gle ovo. To baci kad imaju mortisa samo i... Da. Bro. Znači tik je baš naporan. To samo stoji iza i puca. Da. Boci Marko, Nikola, hvala ti puno.
ti si zato najbolji igrač na svijetu i meni je baš drago zbog tebe. Znači ti si professional Nikola. Zato ga gledaš. Da, zato me gledaš, to. A mora nekako gledati da nauči igrat. Kako smo ga sad? Malo smo ga... Oh my... all pravi damage. Au, on je me napao ovog mog. Šta si mu napravio, a? Izgubio se. To je najto, razbiješ jednu stranu i samo šutneš u drugu. Da. Uvijek to prolazi nas bilo gdje. I u masteru da tu radiš prolazi. A tebra nisam vidio da je tu, da su bačve tu. Da, svoje tri zidi to. Pa njega nije video kao ono. Ne ozio, nisam, stvarno nisam vidio cone, ja moram vikati. Da. Svi, pišite koliko je kad se loš. Da, pišite koliko sam loš, a actually sam predobar. Bolji sam od Lavika, aj bok. Bio sam pogod u Lavika kako igra pola. Za plakanje. Jel da? Mada, sa me. Ja ti kažem, ja ću snimit video gdje igram Power League i doći ću do mastera. Budi spreman po Twitteru da te flamaju onda. Misliš? Mene to, neće flamat niko. Ma misliš? Što bi me flamali, zašto? Ma misliš samo. Misliš? A zašto bi mene flamali, pa predobra igra? Pa sve flamaju. Ozbiljno, sve flamaju ljude, što to rade? Sve, ma gdje si lud, uraz. A uzet te ću... kreatore. Nema veze, kaj me briga, imam Twitter i prati me 200 ljudi, ono. Ma znam, ni me to ne zanima. Samo i to smiješno gleda. Ja to ne pratim ništa. Počeo od hype. A, ste počistili mapu, nije mi dobro. I ovo je 51 strik. 51 game bez izgubljenog gamea. Ima logike. Kada izlazi brawler? Za 13 dana. Manje od 13 dana. Dođe manje od 14. Zašto je ovaj Leon tako, onak? Kako je meni Leon prezabavan igrati solo, ono? A sad je Leon, baš ja. Jedan od jačih brawlera igrice, iskreno. Ozbiljno? Čekaj, zbog hypercharge-a? Pa ne znam, iskreno, verovatno. Mislim, sad kad iskoristiš hyper i super, to je zagarantovan kill. Da. Ako ne viš, ja sam jučer na scrimu igrao Leona. Sam sam bio vino na kao ti, ja na tri. Da, baš je jak brawler. Ja tu nisam ni znao, nego ga je odigrao Power League. Jedan game, prebroken. Drugi game, prebroken. Da, baš ti onak easy, onak ti bude. Ja rekao ne, da ga trebam u screamu, ono. Da. Ono, prebroken. Tako da u suštini svi sa hyperom su... broken. Su jaki. Pa mislim i Edgar isto. Edgar je Fengu neću ni pričat, o Fengu neću ni pričat. Taj brawler treba ga zabranit. Znači Feng ono kad mi krene preko zidova sa hypercharge. Ali iskreno sviđa mi se meta. Ne, meni je ovo najdraža meta trenutno u Brawl Starsu. Ne znam za ledger, ali kompetitiv
uvijek je bilo ono, imaš 5-6 brawlera koji su jaki i to je to. Ali sad imaš puno sad, brawlera. Sad imaš puno, sad možeš da biraš šta hoćeš. I sve ovisi o tebi koliko si ti dobar. Pa da. Kuš, sve ovisi o tebi koliko si ti dobar, to ti je to. Svi opalite like, tako je. Ima nas 520 na streamu, 320 lajkova. Pa kak je to moguće? Ljudi, lajkujte stream, nemojte da moram vikati. 520. Fino. E, Nikola, znači nemoj to pisat. Sad možeš birat koliko ćeš nekoga na timeout. Nije ono timeout kak je nekad bilo, ovaj će me stanat. Kako misliš? Prije ti je bilo na YouTube-u... Znam kako je bilo. Klikneš 10 klik, 300 sekundi znaš. A sad biraš koliko hoćeš nekog. Možeš na sat vremena, 2 sata, 30 minuta, minutu, 30 sekundi. Odbiljno. Da, predobro. Nois. 3 godine, brat. Pa ono. Ovaj... Treba pomoć? Ne. Znači ovaj Mortis me samo, vidi ga, pa neš me uhvatit, Čekaj on tebe, aha, ti se s Mortisom sezaš. Da, bio sam ga na prvi put ubio i onda me jure. Bože me sačuvaj, znači. E, ali Mortis, isto dobar. On ne može izaći iz meta. Pa može, ali na lederu ne može, tu se igra stalno. Da, zato što je dobar. Pogotovo ako si OG kao KC, kad imaš sve skinove za njega. A zato ljudi igraju toliko Mortisar, ljudi kao ti govore da je OP. Ma nemam pojma ono. Šalim se. Nije zanimljiv je. Jako je zanimljiv, isto kao i Miko. Jako je zanimljiv, pa da, težak je izigranje i to je problem. Da. I sa njim moraš imati dobar internet, dobar uređaj, mislim ne moraš. Ali ne moraš, lakše. Ali ti je bolje da imaš, pa daj, jer ti je bitna svaka sekunda. Da, delay, veliki ping, ne možeš igrat Mortisar. Da. Mislim možeš, ali bit ćeš loš Mortisar. Bićeš taj random, što bi se rekao. Da. Kakva asistencija? Da, odlično, svaka čast. Boom. Kad se može staviti šta bi, na šta da potrošim 160 gemova. Pa čekaj neki dobar skin. Pa mislim uskoro, nova sezona nam dolazi i ono, ne znam kad su rekli čekamo Brawl Talk novi. Možda će doći neki skin koji bi ti se možda jako svidio. Možda novi ili brawler. Otvoriš katalog u shopu. Da, i onda vidiš šta hoćeš. I vidiš tamo šta ti se sviđa. Jer ima dobrih skinova, realno. Nemoj samo gadget ženska iskoristit, molim te, ovo nema fan gadget. Već se ja ne znam zašto za Franka, tako svaki skin je dobar, svaki. Frank, da. Ja sve kupujem za Franka. Ja ne znam, znači ono, ne mogu da verujem. Ja da a dignem Franka, slušaj, ja da dignem Franka na rang 35, za mene bi to bio gol. Da, pa znam. Za mene bi to bio game over od igrice i ne bi više ništa igrao. Evo i za mene bi bio, toliko je možda. Znači, da, toliko je težak, da, pa da. Trenutno da. Pa pogledaj moje brawlere na minu. Svi su iznad 1000, Frank mi je na 960. Ne možeš ga dignut više, a? Ne. No, trebaš neku dvojicu koja će ti stvarno ponest. Kako, jučer sam igrao, ma kakvi. Moram, mislim ne, mogu. Ali onda moram igrati nekog lupu kao knockout ili tako nešto. Onda znaš ne mogu brawl ball i... Da i ne da ti se to igrat. Ne da mi se tamo ono kempaš iza zida, zašto čekaš ovdje. Zašto kad si je dodao ovdje? Evo ti pas. Jo, ubit će me. Jej, nije. Jo. Kak je njemu Omer 308 lijepo igra za Shelly? Mi njih doslovno pušamo u zid
A ovo dolazi samo frajer, samo stišće ulte. Bam, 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 bam. Ništa mu ne rade jer mora i nas ubit. I ubije me, mezi, da. Bum. Koliko nam je prosječno game? 30 sekundi, ni toliko. Pa 30, ja mislim, da. GCM, mi možeš pošleš za frenda da igramo zajedno, izvan se u Brawl Starsu Yoki. Yoki, može legendu, ali šalim se. Kad budu mogućnosti da mogu više ljudi dodavat pa ću dodat, ali ovak ne. Znači ja ne znam, mi kad odigramo, točnije kad ispucamo po njima, ti baciš ovim hypercharge-om, ja bacam ovo, ja više ne znam ko šta, sam vidim da previše efekata ima po mapi, ono. Da, da, previše. I sam uđiš mrtvi svi. Šta sam Mortisu napravio? Ajme, šta sam ja sad napravio? Znaš što je bilo? Čovjek je mislio da će me ubiti, možda će se pokazat. Ne, ne, neće. A da, to je to, od tretno, a nije. Šteta. Čovjek je mislio da ćemo ubit. A odi pogledaj pa ću vidjet. Ne to, nego... Sad smo već na 750, da vidim nešto da li imam. Aha, da hoćeš pušati. Pa ne to, nego ako nam dođu neki tankovi to, jer imamo dva trobera sad. Da. Zato mi je bilo onak malo nesigurno, ali ne vezu. Kad se neko... Ma ne neko to... Neko me bodi za mute ljude koji spamuju... Priteruju, napisuje 20 istih poruka protekli 2 minute. Sad ću vidjeti, pa ne, okay, nemam ja onaj, pa nije, slow mode je, evo ja, povećao sam slow mode na 30 sekundi, nije 10, sad je 30 sekundi, evo ga. Riko je ćeš igrati? Pa da, njega sam išao tražiti. kako isto volim Riko je igrati? Da. Koliko je on dobar, e? I najdraže mi, sam pucam po zidovima, i ono, to je baš bezalo. Meni on bio omiljen, zato sam ga i bio pušu na 1600. Držim ovu. Sad ću pustit Larrya na ovu Feng ili evo. Macy u biti. Ne znam što radi. Ja ne znam jesmo mi broken ili su ovi ljudi tako loši. Evo stvarno znači mi, ovo je 60. pobjeda. Za redom. Da. Koliko kidamo je. Ovo mi se nikad nije u životu desilo, 75. rank bez izgubljenog gamea. Nikad. Čak i sa Mikojem smo izgubili ono. Na koliko ti je bio win streak? Na... Tad nije bilo win streakova. Jeste. Na Miku ne. Tama su isključili, bile neki bug. Da. Sad se sjeci. Dodajem ti. To neka iskoristi gadget. Šeta. Da. Evo, onda sad, zašto sam ovo rekao šete? Buras kad nije u voice. Navika. Da. Ne, nisam uspio ovo. Bravo, dobar. Ajmo speed. Aj neko i damage! Da, pa čovjek pravi, nije normalno. Dodaću. Šete. Šalim se. Kad izlazi brawler?
Velim vam, za dva tjedna dolazi. Mislim, sad ga možete uzeti, košta vam 18 eura, ja mislim da je 18, nisam siguran. I ako ga uzimate, koristite Marko KC kod. Tako je, kod Marko KC pod obavezno. Aj po lop, dodaj lop. Znaš šta je problem? Mosta bi njega. Nekako je on u bazi. Ovaj je umro. Dynamike. Ne, zašto nisam ult super, ne vez. Previše chillam. Jer su tak loši igrači i onda chillam. Ne, legit su, baš su loši, ne znam kaj se dešava. Vidio ovog što super, ako. Jojo. Sreš hitam. Ne, nisam, aaaaaa. Znaš da sam... I u takvim situacijama možeš baciti tog supera negdje napred ili iza i onda samo... Pa bac, pa to i dešam se, da. Da, pa to i radim, to i radim. Onda dobro. Mislim, nisam te gledao što radiš. Da, ma nema, lagano chill. Nice, onda. Kako? I omoče. Kako bolestno. Šta sam gledao tebe, znači ne vjerujem. Više, ja si vratim 2000 HP-a, znači... To je tako broken. Da. Pa će umrijet. Okej, okej. Niko nije vidio, a žurio sam, kužiš. Skočit će. Ajde, dodat ću. Super. Oh my god! Kaka, super, e. A realno sam, pre dobro ovo super. Oh my god. Ali najče, Casey, znači... Šta htio si ravno palit? Šta? Nisi ovo ni htio ili šta? Ne, ovo sam htio dodati, htio sam dodati loptu, nego je problem što ono prvi put sam zeznao. Ne vezi. Da. Okej, Srđa ćemo vidjeti sad jako puno na ovoj mapi. Pa tu čak je dobro za nas. Da. Dok on odi iza zidova, a mi imamo i ovog što puca oko zidova i ja imam koji puca oko zidova. Dodat ću ti tamo gore. Može. Ojoj, bro. Bacit će se on u sredinu, vjerojatno. Bro, ljudi, ovo je... Jer Srbija, kad si za sat vremena digao 800 čovječe? Pa, jer smo, razumeš me, jer smo Con i ja i Brook, broken sa ovim R308, znači R308 legenda lud je sa ovom Shelly, to ti je to, razumeš? Marko, ti si postao ozbiljan sa pušanjem. Pa ja sam uvijek bio ozbiljan, samo nikad nisam htio, razumeš, biti ozbiljan, razumeš? A sad želi stvarno pušati, pravit ću video, ovo sad igram, ako uspemo, ako bi se slučajno desilo da stvarno riješimo rank 35, ovo će biti video. Gledam da bude video. E je moguće ovaj debeli da je uzo. I ja još... Ovi su svi debeli, bok te, dok mi njih ubijemo. Da. Čekaj da ga healam. Oh my god! Oh my god, bura. Pazi, Frank. Kupujem ga bez razmišljenja sada. Gadget moj prezanimljiv. Da. Znaš ti što možeš raditi sa tim? Da. Nisam vidio, ova je bila na meni. Motivacija me opravlja, šta mi sad sve prolazi kroz glavu, šta sam da. Prezabavan je. E tak, sad njega pošaljem. Ovo je mogu gađat. Dovolat će vreme samo. Ne znam što rade, ali... A mislim nosom što su. Neće prestati. Da, logično. Kaže, možda ali umjesto Shelly vam treba Jackie. Ma... Biće, lagano. Nešto drugo bi bilo, ali sad već, ali ono... Da.
Evo. Ma neko on dođe na 800 pa nek ga promijeni onda. Ili? Nema šta. Da. No bude promijenio. Još bi bilo super da ima Discord, pa da igra s nama na Discordu. Casey je zezno. Dobro, bar sam ostavio bombu. 1932 sam udrmno. A, to kad od gadgeta. Od boosta. Znači kad mi padne health. Da. OMG. Di si RT, kad dolaziš ti? Nema te nigdje. A ne može nešto od Jacky. Drži, samo molim te, Shelly. Ovo je gol. Nije. Radi puno damage-a, još si ti došao do pomoć. Dobro, dobar. Evo je Groma sad pogađa, ne znam nijemo kao. Da, ja sad, ja gledam da je Groma. Jacky. Uuu, hypercharge na Jacky. Stari moj, znaš kako je preletila? Pa stavio u čošak negdje loptu. Znači, kako je preletila? Daj, ovaj Grom pogađa tako glupo da je to strašno. Ja ne mogu sad pogoditi, znaš. Neka ima malo. Supero je nekoliko. Što nije supero? Ne znam. Ništa, polako moramo. Kako sad što? Ja ću šetat. Da, ne, win je win. I don't care. Pored ovog win streaka, I don't want to lose this game. Pazi, možete ovako, do 1150 ako ciljaš rank 35, ali poslije toga hoće... A znam. A tu je con, šta piše ovaj? A, Mihael, pozdrav za tebe. Aj, može, R38, samo kako ćemo njega mi ubaciti? Kako ćemo mi znati koji si? Kak ti se zove account? Napiši kak ti se zove account. Ili imaš Discord ili nešto. Može li, Marko, želim u klubu na 35k. A napravit će kad se novi klub, polako. Biće novi klub, a. Crna Niko, pozdrav za tebe. Jel piše ovaj šta? Nisam vidio Miha. Kaže, DC mogu, jer mi je... Aha, dobro, nemoj sam psovati mi, jel? Može, ajde idi onda. Pa ćete ja kikat. Neki Mihajl je on. Aha, on mu mini. Da, ide na drugi account. Ovo mu je mini, izgleda. Ajde, izađi iz druma. Da, napravit ćemo novi kod. Da, i ja ću napraviti kod. Ja ću to kikat na brzak sve. Može. Znači, Mihajl se zove. Da. 65 win streak, da. Bokiša, sumljaš u mene, daj lajkaj stream, ono! Lajkaj stream! Bokiša! Ja bih htio igrati, ali neće stić. A, Miha, lagano, legendo. Ima kod. Jesi im pokazao kod? Nisam, jesam. A ne, piše sam već automatski. Dobro. Vesna Đurić, veliki pozdrav za tebe. Točnije, veliki pozdrav za vas. Ili pozdrav za sve. Ljudi, lajkujte stream. A evo ga mi, ja. Koliko uopće ima trofeja na tom akauntu? 43k. Jel on u klubu možda? A nije, neki Pig Hunters. Zamisli, klub ti se zove Pig Hunters. Šta? Kako isplejmo klub sada, ne? Ne, kao dobro ime, dobro. Dobre, he? Šalim se.
Daj. Ok, Larry, idemo. Znači, ja moram baš prediktati sve. Fulu. Stanat će me? Ne. Mrtvo. Dobre, ne veze. Kaj nije zabio gol? Dobar. Ovdje nam je hita, ja, pazu se. Da, da, hita i to dobro. Baš ga hita. Ubio sam Nitu. Ubit ću i Jackie. Okej. Okay. Zašto to Casey napravi, nemam pojma, išao sam Jackie ubit. Ajmo vezu. Dobre. Nice, ovo je gol, ovo je gol, ovo je gol, bravo. Zapravo je dobro ispalo. A ovaj moj ostane živ! Ha, pa da, to sam i htio. Ne, glup sam. Čas ti trebaš borit s ovim ludakom od danja. Neće dati. Da, da. Neće dati, treba biti. Čovječe. Ajoj, to je Dynamo... Marko, koncentriraj se, molim te. Ja nisam htio jer sam mislio kao ima napad, a ono, ovaj trover je. Znači nisam razmišljao, ne veze. Evo, nećemo pobedit. Mislim, hoćemo, ali nećemo da drugi gol. Daćemo. Aha, 15 sekundi premalo imamo, da. Samo se respawnaju. Da, da, još ovaj medved i glupovi. Evo sad možemo. Ne, bez drugog gola. Evo je prvi put da smo bez drugog gola završili game. I do kraja da smo igrali. Da. Vidi, još 3 vina i moramo izgubit. Pak ti ja dođem kući. Marko, mogu li s vama da pušim, treba pomoć? Ma heki, ne, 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 ima nas, evo. Marko, kik Mihajla. Kako, zašto da ga kikam, čovjek je... To je taj lik. He's him. Doslovno. Sam se ti vraćaj na mjesto, evo poslaću ti Lorija i onda ćeš dobit po tamburi, pa da. Ali znaš šta je fora, što se ne možeš dešati preko zidova, to moraš znat. Mislim to je bilo broken. Što da? Da, ne, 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 blokirati, staniti na zidu ako je. Blokiraš je, njega. Pa to je glupo, trash brawler. Nije. OMG, ovaj con con, pa kaj, hoćeš da još i dobije moć da leti, ono, kaj. Da, pa da puca s neba nešto. Mogli su još nešto dodati, ono, još trećeg brolera možda da se stvori, otkud znam, a bio neki. Da, to i ja kažem. On taš jedno na zemlji i jedan sa neba, ono, šta fali. Okej. Okay. On je mislio meni tu proć, a? Ajoj, on je mislio nama tu proć. Bacit loptu i onda skočit, ko da ju ja ne bi pokupil, pa da. Pa ne, u redu je. Kužiš, ja ne primam damage-a, jesi vidio sad? Znači prima, ovo je moja sjenka. Gle sad ovo. Ne, pa trebao sam superat opet. A ti kad dobiješ tu poziciju, niko ti ne može ništa. Da. GG.
Gdje je Jakov? Jakov je kući, ljudi. Jakov je kući. Možda je on je vjerojatno u školi, mislim, on je u Austriji. Miha, hvala ti puno na info, legendo. Hvala ti puno. Ček, zaketa gejzeve funkcionira da ti poznane. Zamijenimo mjesto i healamo se, jer. Pa ono je lola gledit, samo što ovaj još i heal. Da. I može od bilo gdje aktivirat. Doslovno. Pazim te. Samo ih stišći, ja ću ovdje. Ma čekam Mihajla, znaš. Da, da. Vidiš, hila se i deša. I sad, dok ja imam super svoj, zbog star pavera, ja, znači ja primam damage, gle ovo. Primam moj super, gle ovo. Ne primam ja. Ja ću ga još nahilat. Zapravo sad neću. Eto je to, dali su mi mjesto, poziciju su mi dali, gle ovo. Znači poziciju su mi dali, ja sad mogu otići napred. Tara je mrtva, skoro. Bro. Ubila je sama sebe preko Jackie, pa da. Pa da. E, ja mislim da je dosta na win streaku da ostane to da mi bude zabilježen ovaj broj i to je to. Ja razmišljam da izgubim this game, game. Šta? Ja razmišljam da izgubim this game. Ja isto, da. Nema izgubit, molim te. Ne, ostavi, ne. Moram promijeniti, ljudi će me, trolat će me, kad ću sljedeći put. To će reći, šta si to napravio, kao. Samo dođem i kažem, guys, I think this is enough for me. Slučajno smo izgubili, ja. Da. Jo, kako je broken brawlere. Znači, baš je broken. Gdje se kad šalješ slike, skin za Dynamike-a? Koliki Dynamike? Odakle mama info za Dynamike skin? 888 trofeja, kaže 88. Kad se ja jedem nudle. Prijatno, dobar tek. Hvala također. E, to. E, uopće ljudi ne kuže da ću za bombu, kuž, nemaju još uvijek to u podsvijesti. Ja sam iskreno mislio da mu je to super, da ti stvaraš kao ovo na short range. Ne. Pa viš kak pucaju. Tako, bilo bi više fair, ovako je prebroken. Da, ne moš se vratit, ne moš dođati. KC, jesi trenutno najbolji s njim u HR? Vidiš, to nisam gledao. Pa vjerovatno. Budemo pogledali. O, ne, ako supera, dobre. Ovaj bi trebao skočit. Samo da imam basic bacio. Ukice, pazi. Da, ma ne, healo sam se, nemoj me ubiti, ne. Jao, ne. Čekaj, bacit ću ovdje. Pogodi me, moguće. Nemam basic da bacim loptu sa strane, moguće. Sad je on u problemu ako ga ova... A ne, ovo je Feng. A dobro, može ga stanat. Ne može. Ha, on je mislio. Uf, ovo je bilo opako.
ovo je bilo baš nesti. Jako sam želio da izgubim ovaj game, ali ajde. Nema veze, boostat ćemo ti mi ponovo. Neko, već imam na jednom accountu to. Jel da? A znao sam da se takav prežnjak je. Znači savršen account za to. Jel da? 10 trofeja, master... Koliko ima? Po 10.000. 10.000, treba si ga ostaviti na 6.000. Ne, sad trebaš dignuti ga na 69.000. Pa bio mi on ispod, nego jebi ga. Win streak. Kad se reci Johnu da je Peak Hunters klub od Twice-a. A? Ko je Twice? Ne znam. Ko je Twice? Ne bi znao. Ram znat. Vjerovatno, ne znam. Ne znam nije. Ja sam se izvukao. On ignorira mog, mog Lerija. Dobio po tamburije. Ajde, imaš super pula i sam. Nice. Oh my god. Nice. Dice, bravo, bravo, bravo. Yeah. Bull je isto broken. Gledao sam, sam koga zna igrat. Dobro. A bila je kutija, ja gledam zašto je lopta vraća njemu. Ono bila kutija gore. A nije Twice-a nego Vice-a, ko je Vice? Ko je Vice? Ne, samo liko trola. Dokaz 900 trofeja za manje od sat i po. Da, da, da. E, da, da, pa da, win streak olakšava pušanje, to da. Umrit ću Dynamic, jadničak, baš mi ga žao. Mene se zanima ko je Vice, i zašto bi ga ja morao znao. Ne znam. Oh je, ne znam. Vice je 14. u Srbiji, on, on se u BSU zove Makica. Sa onom... Breskvicom, dupetom onim. A kako je njega da znam onda ljudi? on samo zna one koji su... Šalim se, ne znam. Nisam pa ne znao, više ljudi... kako da ga znam. Pa da, ma ne možeš znat, pa de, pa ne znam ni ja. Pa ja pol ljudi ne znam. Pa ne gledam jedno što ide gore tamo. Dopisujem se s njima. Da. Još 14. ono... Prvih dvoje ima 80.000, ostali je razlika, ono po 10.000 trofeja. A tih 80.000 ja gledam, pa to nije tak teško danas. Slušaj ti njega. Pa nije kad pogledaš ti pa svakog brolera dikneš na 1k i ti si već na 74. Ne, nije. A zato se mene toliko trofeja, ja uopće i ne pušam toliko. Ma da, ti ni ne pušaš, ali tokom onak igranja, onak... Ja sad gledam, recimo, stvarno nije puno, mislim puno je trofeja da se razumijem, to je jako puno sati igranja. Vidi, sad ću ti reći, najteži deo je podići te brolere na taj jedan broj trofeja, postaje lako. Da. Jer evo, ja sad imam, lupam, imam 10 njih na 1250, kraj sezone oni će otići na 1249. Da. Ostali broleri se neće dirati trofeje. I ovo odigram po jedan game. Vratim te trofeje i ostalo je plus. Da. Dodat ću ti loptu. Ovo je već hyper bok. Ovaj hype-a već. Nije mi dobro. 20 sekundi. Ovaj će te ubit vjerovatno. Da. Ubio sam ovu, tako da nema super. Čelim ovu, ajde. Bacam ja po sredini sve, ne moraju dođat. Bravo. Jer ja gledam da ubijem ovu zbog njezinog supera,
baš nas... Uf. Nice. Uf. Macy smo uništili. Ovo je, ako se Deša umreće, da. Daj mi Tomas, veliki pozdrav tebi, ja sam ona Shelly. Care, ja više ne znam ko je šta. Sad ispada da nije onaj lik, a ovaj je napisao. Mihajlo... Aha, dobro. Kad se vidi koji si u svijetu. E, bude pogled. Aj, Conco, ne vići, molim te. Mhm, može. Ja to nikad ne radim, ne gledam uopće baš. Mislim, rad, nekad znam to gledati, ali... Nije, ne gledam to. Bilo bi fora da se može... Uspio sam za holdat loptu, ali ne znam kako ćeš ti ovo go. Bro. A šta kako? Da, ne, nisam to mislio. Da, da, kad zbrojim... Šalim se. Sad ću i ja snajper. Dobila je damage, ali... Može. Nice. Ne mogu me ubit. Ja, ubit će me. Šutni! Pa nisam, znači htio sam ući unutra, ali ne znam zašto je to bilo tako. Ne smije čekati, ali sad možda gol primimo. Da, ako ne hitaš sve. A ne, da, dobro. A ne, hitam. Samo amazing. Dobro. Stavit ću točno tu ovaj čošak, da je moraju kupit. Ok. Jako low. Kada nije nikoga. Omega, jebet. Daj nam Majka sad fokuse. Uh-huh. Dobro. Au, damage-a. Au. Skida ove Lori. Gol. Ne. Bacio sam. Dobre, bravo. Dobro. 16 HP-a. Ne, ništa ovi su strane. KD. Pa da. Baš radi damage-a puno. E, da, lider. Lider. E, leaderboard. Brawlers. On je dolje treba. Nemam pojma, gledam i nema ga. A nema Kai? Ga pa early access je. Čekaj, Kai? Samo... 9 ljudi ima kit u Hrvatskoj i svi su na 1000 kao. Ne, nije, ja sam konj. Zašto to napravili i onda maknuli ovo mjesto jedno? Uglavnom, šta je ovo, čovječe? Koliko ima ovaj 200? 800 trofeja. Sad ja pogledati zalog novog, to mora na internetu. Čekaj. U Hrvatskoj sam 19 za nikom. Čekaj, kako se zove ovaj? Lari. Da. And... A da, ne, njega nema. Što ti ja reći? Lovri... Leaderboard. Da. Ajmo mi igrat. Ti si trenutno... Pa prvi bi trebalo biti sigurno, nema šanse da ga je neko digao već. Pre rano je. Gledam to u svijetu. Aha, u svijetu gledaš. U svijetu vjerojatno su ovi... Ne, oko 20 si u svijetu, sad moram izbrojati.
Pa mislim, ako možeš ti pogledat pa pokazati. Da, da, mogu, sad ću pogledat, ne moraš se mučiti. Sami, to je onaj Broly, kak se zove? Brolify, da. Samo upišeš ime Brolera i napišeš leaderboard i to je to. Mrtav nije ovaj moj. Uuuu. Malo smo se zeznali, jel sam namjerno bacio loptu u Bilo da. Stara ima super, sam da znaš. Iza sam. Ja gledam staru da... Ok, jedan hit, Tara je mrtva. Nije, ovdje. Sad će bit. Ne, kaj je mene stanalo? Boje gadget. Da, uopće nisam vidio da... Pas! Nice. Dodaj! Oh my god, pazi. Dobro. Ajmo. Moguće, ne. Ova sjena daj, glupova, te se zvala. Ja ne vjerujem. E, ali to ima range koji ova. Pa samo da sam mogu one shotat senku, buraz dao bi gol. A ja to moram dva basica ispaliti. Ajmo, šetnja. Šetnja livadom. Livadom. Kad procvatu u proljeće jabuke. Larry i la... Brawl Stars. Evo ga, sad ću vidjeti. Marko KC, sad ćemo vidjeti. A ne treba, samo Lerija i Brawler. Samo tu napišeš leaderboard, odmah ti to iskoče, mislim jedin. Da. I tu si negdje, top 20. Di top 20, kaj si normalan? Što ne? Čekaj. Close. Brawler. Larry Lori. U top... 50 sam. Eto. Znači prvi ima prvih 5 su rank 3, ne, prvi 4 i 5 su rank 35. Vidi me iz ovoj, iz mog kluba koliko. Da. Ljudi 241, on ga završava sve. Da, top. Ljudi, lajkujte stream, tako je, to će je... live, tako je, Lena, reci njim, čovječe. Benix, krce, kako John ne zna Vajsa, zvao se Mikica, ubio se ima 70k na izdan koji je u Srbi. A napiši ti meni, kako je njega da znam? Kako da ga znam, pa... Kaj najveće... Ja ne znam s koliko ljudi ti naših igraš, uopće jako malo, jel' tak? Igram svojim našima samo. Da. No. Čiro... Da, ove koje znamo. Adri i Andrej. E, taj Adri i Andrej, ja sam njih miješao, znaš? Ja nisam mogao skužit ko je ko. Ne. Oh. Namjerno ću joj bacit u čošak. Gore njihov. What the hell? Upom, igramo protiv još jednog ovog. Baš smo ih izdominirali. Ovaj ne zna igrati tako dobro, kao ja. 31k damage-a, gle ovo, ja ne znam... Ali ja to dobijem jedan više uvijek zbog star playera. Ne, dobiješ više masterija samo. Masterija dobijem, ooo, dobro. Pa mislim, svakaki bilo bi super. Ej, ako ovo bude rank, ali stvarno da dođemo na rank 35, ja ću poludit zato što ja uopće nisam u moodu snimanja, nego ja ono chillam. Baš tryhardam. To znači brda editanja. Da bi namjestio to. Ne da sam ih izdominirao, nego sam ih izdominirao.
Nice. Zašto HC nisi šeto? Sad ću šetati. A to si ti šetao. Nema veze. Dynamic ima super. Be careful, guys. He can explode. He can drop the bomb. Oh my Jesus Lord. Oh, yeah. Oh my god. Oh my god. Ubio je mene. Ubio je njega. Svi smo umrli. Loptu niko nije ni taknuo. Lopta stoji na mjestu. Gle, lopta stoji na mjestu, niko nije taknuo. Oh. Ovaj ti otvorio mapu, sad se možeš ti pijeti gdje... Otvorim, tako je, to ti je gaz. Ne, uzo mi je... Ja držim Colta malo sa strane. Ajde, daj gol. Ne, znaš da sam stao ispred tebe? Da te holdam, da coveram te. Pa, da, kao ako bi konošao... Final game! Kaj? Final game, da, za 30. rank. What? Gdje mi je se res za plakaću? Ideš na Marko KC kanal, YouTube, i nađeš video i vidit ćeš u mom novom videu koji sam izbacio jučer. Aj, me, gdje sad ovi? Šta? Ja... E? Krenuli smo. A, ovi što pušaju. Dobro, koncentracija. S ovim sam jučer pušao rank 35. Jel da? Okej. Okay. Ja će mi zeznut. Daj bar 100 da imam. Ja ne jedem do supera. Ne. Ne. To je tak lijepo za vidit. To je tak lijepo za vidit da bi... Joj, na vezi. Gle sad kad krenu svi ti. Čud, nemoj to govorit. Gle, stvarno! Da, sad se i ne vidi, ovo je neki iz totem, ovo je Maur ili Maru. Ovo je totem i još neko. Ne znam s kim igraju. Daj, gledaj kako igraju likovi. Ja neću ni super koristiti. A, čekat ću ga sad. Gle ovo, nisam uspio. Znači, ovo je glupo kad igraš protiv istog brawlera. Ne vjerujem, znači Cone, ja ne vjerujem što nam ovi rade, znači ne vjerujem, kakvi su ovo igrači, koliko imaju, 150.000 trofeja ono, šta? Ne, evo ti ga, Gero, svjetski šampion, Mauri, vice šampion, aj barem Ender. Ja moguće da ja, da, dobre, znači je moguće, a to je najgore kad igraš protiv tih likova koji su baš ono turnire igraju, znaju točno kako treba igrati, znači ono, znači ne vjerovati. Da, sad će svi. Kako tako odmah se primijeti razlika? Samo malo digneš trofeje, malo. Da. Daj da mi dignemo rang 30. Dobro, igrat ćemo. Koliko ide, ide. Sve imam vezu. Ovo je samo live. A ovo me ostao, nisam iskužio. Znaš taj problem? Nije mi problem kad igramo bez... A kad igramo protiv istog brawlera, to je već problem.
Znači, to je već problem. Ipak, Marko, ću sad... Da, to je zašto svaki game bi trebao biti Larry, da. To je istina. Uff. Dobro, znači, Broly je... bolestan. Znaš šta sam skužio? Da sa njime moraš prediktati unaprijed ne jedan korak, nego dva koraka. Mm-hmm. Ubio sam ovu. Bravo, uzeo loptu. Nije, zašto nije išao? I se vidi ga, one shot je. Umri više. Trebao sam ga healati još. Uzet ću ja ovo. Bravo. Na koga da šaljem? Lijevo šaljem. Okej, okay, ja sam sam. Bravo. Nice. Dobar. To je rank 30. Nice. Kaj se desilo s tobom? A ne, to je ovaj Jolly ošao. Ja sam skužao, nije mi bilo dobro. Gle, još jedan game, con, i ja sam na 38k. No, moguće. Nice. Easy. Otvorio mi se brawler. Larry, basic ima mehaniku barlija, tako da najbolje da ti je šurzove bukneš. Da, moraš unaprijed sve. E, ovo je sad recimo ni isti brawleri. I to mi je recimo... puno lakše. Čeli je mrtva. Dodaš ti loptu. Jer će mene gađat. Bum. Vidiš kad nije isti brawler, čim vi ne morate se boriti protiv novog brawlera, on me je lakše. A to kad nema je troger. Evo, 308k. Nice. Da. Dobro, onaj Dynamite kojeg smo igrali, znači on je, onaj jedan je bio baš broken. Znači lik nas je, sve nas je sašio. Bravo. Uj, ja dead. Asolo, dosta koji. Ubio sam ovoga, ubit ću i ovog. Nice. I ubit ćemo i ovoga. Kako smo se smirili i ozbiljili malo, a? Pre dobro. Pre dobro. Con odma. Guys, we have to prepare for this. Psihički. Pa dobro, idemo ide dokle ide, znaš. Jer ovo da stvarno ganjamo rank 35 bi vjerovatno isto čekao najbolje mape i gdje bi bilo najlakše. E sad. Ova će misliti da će me ubit.
I kako se mi izvuko u Macy? Macy je low, jako je low. Mrtva. Ne, nisam znao da sam... On je umro. Da. Sam ne vidio. Moguće da su... Moguće da su oni, da sam ja fullo, a oni da su napustili loptu i ostavili prazan gol na ovim trofejima, ali to li rade ljudi ili, znači ne razumijem. Pa isto da vas ubio. Da. Ja trebam pomoć. Ako bi porta... Lopta levo, lopta levo, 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 levo. Da, da, skroz lijevo bi trebalo. Ne, trebao sam... Ne, pulat će ga. Ne! Dobro. Ovo je gol. Da. Treba sam možda držati loptu što duže. Ajde. Ovo je na hypercharge-u. Ubilo bi low. Da, da. Ujeb! Ne veze, ne veze. Dobro. Ja sam ubio. Ovo se stvorio, u meni srce mi stalo. Ozbiljno, ko? Aha! Predilius. 51k damage-a sam napravio, pogledaj ovo. Nice. Znači, brawler je... Ovo je podigao prvi rang 30 u životu. Ko to? Jel da, Mihael? Nice. Daj mi 2 minuta sada. Može, može, može. Marko, mogu u tim da te ada za frenda. Eki, ne, cari, ne. Postala sam ozbiljna mod, ne reću. To može Lena. E, to je za respekt, Lena, to je za respekt. To je za respekt. Ljudi, lajkujte stream ako niste lajkali. Idemo 1k lajkova, znači, i subscribeajte se, baš idemo vidjeti koliko imamo subova, znači... Nemojte da mora Casey da viće, jer ako budem ja vikao, to ne bude dobro. Fali nam još 63 subova do 68.000, tako da subscribeajte se. Ivan Games, veliki pozdrav tebe, gledam ti cijeli live, već kidaš. Hvala ti puno Ivane. Kecea, može pozdrav za mene, nikad me nisi pozdravio. Jovane, veliki pozdrav za tebe. New Brawler OP, tako je Matej. New Brawler OP. E, da vidim. Čekaj da promenim account. U nekoj već ušao. Na kojem si account? Kak da ja... Hoćeš... Evo. Čekaj. Ja spamam. Spamaj. Spamaj. E, daj spamaj, znači ja ću ga kikat na 3-4 sad, može. 3-4 sad. Sad. Ma kakvi odmah. Aj napravi novi sam. Ne možeš ti biti brži od mene. Evo ga. Da, znam. Šta je R napustio nas, R? Došao je i još. E, to Viber grupu, to Lena, hvala ti puno. Marko, daj da ja igram, nemam rank 30. Imam Bustera na 950. A, čuj ga. Čuj ti njega. Ja, vidi ove. Opet ovi, jao. Desno, Mihael. Nema nikog još. Na meni ovaj. Ovi su low oboje.
Da, da. Možda uspije. Bravo, uspije. Probao sam nešto nabacet. Ne, ne, ne mogu buras, znači ja sam probao, ali ne ide. E, imam sad ovog, pustit ću ga lijevo. Ajde, ajde. Bacio sam da ga ubijem, mrtav je. Bro. Ovo su neki bili high, ja ne znam kaj je ovo bilo. Da, da. Ovo su... Oh my. Ovo su, koliko ovi imaju trofeja? Čekaj, baš moram vidjeti. 1050, ok, igrač. A, ne, ne, ne. Betalog. Ma ne, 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 zanima me ovak na akauntu. 48. Ovo ima 75 kao ovaj Sardo. Da. I ovaj je na 1050, ima skoro isto 70k. Ali tebra, ali oni imaju... Nije problem koliko oni trofeja imaju, nego koliko oni imaju 3v3 mečeva, ovaj ima skoro 40k. Ovaj ima 64 tisuće. Da, ovi su baš dobri igrači. Sarda i Marvana. Okay. Da. To te bro, oni imaju baš puno game odigrani. Ja naspram, ja ne znam koliko imam, par hiljada. Možda imam 12, 13. Možda je blizu sad ja nešto. Imam... Dobro, ti imaš 200.000. Preko 60. Preko 60? Isto? Da. What the... Ti si ludak. I onda nekih 20.000 na zonu. Da, da. Ne možeš više ravno pračat. Da, da, ne možeš. Nema više ravno. Ja moram šeli nekako. Uvijek ja šel. Ne, trebao sam se opet zamijeniti, ali ovo mi je umro moj. Da, da, ovo će biti isto. Ne, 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 ja tre. Uspio sam ovog lika izdominirat, ali ne znam, trojica su mi. A ti igraš Macy sad. Bolje. A ova čuva kokun, glupavi. Da, čuva za mene ako se dešamo njih. Da, da. Nema šanse ovoga. Uuu! Možda, možda, možda uspiješ? Dobro. Bravo, Conco, ne, bravo. Dobro. Imam hyper još. Desno, idi, Mihajle. Nema, ne, ne, ne. Ne mogu je pogodit. Nema šanse da ovo uspiješ, pravo. Ovo je baš dobro odigrano od njih. Ovo su isto neki bolesni igrači. Hoćemo, imaš možda nekoga ko... Čekaj, možda neće ovaj igrat više. Šta piše? Šta će da je? John, brat, kasnije mi live. Aha, aha, aha. Ma dobro, nema veze, onda dođi na Discord. Šta piše on sad? Jesi ti ošao offline ili? Hoću da vidim samo. Na mailu. Šta ne bi poslala dva linka? Nisam skužio šta je bilo. Luka, Marko, cijelo vrijeme sam gledao stream, čestitam na 38k i Leri na 30. Upravo si i dobio kit i sad moram u školu doviđenja legendo. Luka, hvala ti puno što si bio na live-u, čujemo se legendo, uživaj mi. Samo vidim da ima nekog. Ne, ne, ne vidim nikog online.
od moj. Ima, mislim, vidim... Vidim da je Todo Mar, ovaj. Todo Mari. Todo. Online. Princestio. Ajde, join se kod mene sada. Mhm. Ništa, Mihajlo, hvala ti puno, legendo. Čekaj. A vjerovatno, da. Da, pa se tu join, evo ga. Čekaj, sad se ovaj join. Aaa, dobro, sam reći. Kaj nismo igrali protiv tog Sin Mantek. A ne, to igra ovaj Todo, ja gledam glupos. Marko, ajde, to sam lenije, pošalje oba linka i onda ću da pineš. E da, može. Budem. Ode ja na mini. A cek? Čovjek na miniju ima 50k trofeja. Da, mena, ti Lena, ja ću sad to pinat. Evo ga, pini message. Pinana ti je poruka, sad je na vrhu. Kako se masteri poeni dobivaju? Pa moraš pobjeđivat gameove i igrat što više sa brawlerom. Najbrže što možeš dobit poenet je da si star player uvijek. To znam i znam da najbrže kad ideš na veći rank, spori su gameove i ovo ono i pobjede, pa ti je najbolje ga spustiti sa trofejima i onda ga ponovo dizati. To je to najbrže, ja mislim da je to najbrži način, a? To, da. Ili vi našto, no? Da, ili samo pobjeđuješ. I podigneš 2000 trofeja. Pa to. Ali najbrže ti je na nekih 800-900 hiljadu range trofeja. Da, tu ide najbrže. Jer su tu najbrži gameovi i ono, dobija se dobra već količina points. Da, slažem se, to isto. Ja nikad nisam još masterao ni jednog brawlera, ali to čuvam za neki video da snimam kao nešto što bi volio masterat onak. Nemam pojma. Master title imam jedino onaj, onaj iz Brawl Passa, the first one. E to, znaš koliko će to biti hype oko toga ko će imati taj title? Pa ne znam. Znaš zašto? Ne baš ako ne, ga ako svi Brawl Star, ne, ako Brawl Stars još bude 2 godine, ono baš imao dobar hype. Svi će ti pričati o tome. A, kao prvi? Da. Kao prvi, the one, the first. Da. Zato što... Znači se da si ono, mislim nisi OG, OG si kad imaš onu Shelly ili onoga, kak se to zove, još šta se deša, Mortisa onoga staroga. Na šta sam mislim, imaš stari Mortis onom lopatom. Pa nema ga. Ja ga imam. Ja imam sve skinove za Mortisa, pa ja sam full OG. Pa ja isto. Ne znam na kogu. Onda imaš, ima ona, budeš vidio, budem ti pokazao. E, ja sam ga malo zeznuo. Mislim zeznuo vrak, zemi gdje bi ga zeznuo kad sam... Da, ne vezi. Tamo ide. One shot. Ne, nisam uspio, ovaj me Riko me izdominirao. Dobra, ne mogu doći do... A ova mi stvara problem jer hoda tu oko zidova. Dynamite, moramo idu ti pazdres. Ubio sam Dynamite napokon. Dobar. Svi baš igraju tog Leona sad, a? Dobar. Glovo, stana me pod... treći put, velik, drugi put već gadget koristi na meni. A, ovaj Dynamite, pa ja znam sa šta radi on.
Concon je dobio ovaj... ovo je sve živo. Ništa, mi da sačekamo overtime, imamo bolji komp. Ja, opet on mene gađa. Znam da imamo bolji komp. Ovaj lik i dođa, znaš ovaj moj bot? Nice. Uuu! Ne! Ne! Mislim bez... Je... Nice, nice. Okej, okay, ima hyper, ima sve. Nemamo, 1-0, moramo zabiti gol. Hoćemo, ne brini se. Aha, dobro, ja gledam, reko što se dešava. Mi smo kupili! Pa da! Ajme! Ja još vesel super, mislio kraj. Ne. Debra, ja gledam, kaj ti pričaš overtime? Izgubili smo. Ne. Da. Ne, to zaustavi. Da, upravo si. Debra, je moguće da smo... Aaaa, šta je ono bilo, ne vrem verovati. Ja gledam, nije mi dobro. Znači, ne kužim. Ovaj car je ispod 1000 sad. Ne vezi. Ja, ko su ovi? Mene to sad zanima, znači baš ono... Dobro, pobjedili smo ih. Ne bi rekao. Nismo je pobjedili. Nismo igrali protiv ovih. Ubio sam ovu, ali... Ovi su neki... Mačerino pin buras. Ja, ne znam ti ima živac ovo za ovo danas, iskreno, za ranga 35. Ma jok. Ne znam koliko je sati uopće. Pol 12 već. Ja isto mislim da bude to to. Sam da nisam ispod ne, ajde, možemo vratiti ovom caru. Ovo je underdog, vjerovatno. Underdog je bilo dobro. Aj da mu vratimo 1000 i da prekinemo tu. Oh yeah. Ja mogu onda snimati ići video jedan. I onda sam si Gucci gang. Otvori start drop. A to neću. Nemojte mi gledati. To ću snimit video. Daj. Colt je mrtav. Gdje lopta je? Ja ne vidim loptu, majke mi. Kaj se ovdje dešavalo? Ja ovo, od ovog... od ovog, kak se zove, Brock skina ne vidim nikad... Nice. Hoćemo ga vratiti, hoćemo nastaviti ili... Ima još jedan game. Još jedan moram. Ima? Ne, da još jedan. A da, nemamo win streak, joj daj još jedan i to je to. A igra mi se sa brawlerom, baš je dobar, baš je zabavan. Da se ne da gubit. Kaj velite ljudi, hoćemo stati na rank 30 da se ne mučimo. Live-am koliko već live-am? 2 sata i 20 minuta. Idem dalje radit. Mislim, ne moram ovoga se, ne mučim se ja sa tim sad. Neš pretjerano. Sa vremenom, to malo, malo streamam ja.
Idem Dynamika ubit. Ubio sam Dynamika. Okay. Može, opa! Bravo, bravo, može, može, može. Ja sad imam ovaj, sad ću bacit odmah. OMG, Jesus, we are so good. Hoćemo mu reći da, hoćemo napisati. Da, da. Aj, Liva ću ja da, mislim, napišemo. Da mu napišem da moram ići. Ma. Koliko uopće lik ima trofeja? Ovo je 78k. Da, dobar je lik. Da. Mislim, nije onako nešto igrač, ali ovako je okej. Okay. Da, pa to mislim. Vidio sam da nije. A to mi je bolje nego da igram sa nekim ono koji pizdi. Da, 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 igram ladder da chillam, a ne da tryhard. Dobro, ništa, ljudi, digli smo ga na rank 30 za 2 sata, to uopće nije malo, nije mala stvar. Kaj za 2 sata, digli smo ga za sat i pol. Ja mislim. Za sat i pol. Sat i pol, da, doslovno. Rank 30, tako da nije to tako loše. Nadam se da ste uživali u live-u, nemojte zaboraviti. Poslat ću vam link videa koje je KC jučer izbacio. I to moraš pogledati, jer ako to ne pogledaš, nikad nećeš otvoriti novog brawlera. I ako želite da kad se puša rank 35 Larija, lajkajte video. E da, ali fakat, ako hoćete da pušamo rank 35 njega, a lajkajte video, točnije stream. Poslat ću vam, bit će rank 35 video, bude kad se krenuo pušati te brawlere. Ovo smo sad doslovno smo ovo sad iz zezancije pušali, evo iskreno. Znači ovo je bila doslovno zezancija. Uopće nije bilo nešto, neki fokus, nešto. Tako da eto. Ja pogledala, Lena, znam da jesi. Ja sam stavio link, pogledajte video. Čujemo se, vidimo se, voli vas Casey, hvala Conu za igranje i hvala svima. Cone, kad krećeš ti sa streamovima? Pa, ovih dana ću. Evo, Cone će krenut streamat, puša, igra s ovim malo jačim igračima, ono, mislim, protiv kakvih smo igrali, on ta s takvima igra. Da. A dobro? PS5, Master PL i te stvari. Da, da, to će igrati, tako da, možda mu ja dođem nekad, ćemo se zezat tamo kod njega na streamu. Do. Pa dođite, ali budemo još kad Cone krene streamat, bude Casey, ga prošerat ćemo ga malo da Cone ima ljude, razumijete, mada ima već on subscriber, ali mora i Cone stoka hitat. Mora. Tako da, eto, ljudi, hvala vam puno. Pozdrav, kako je? Backson, evo, odlično je, kako si ti, legendo? Baš završavamo stream, igli smo rank 30. Zašto meni sad ovaj invite stoji? Ja to ne kužim, ko mene to tak invite i tak stane, znači, trebam vikat. Ništa, hvala vam puno ljudi, čujemo se, vidimo se, bok ić.